Ćao ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Sneakerville Shoppinga i na putu smo ka Tiki radnji gde nas čeka naš današnji gost. On je glumac, modni entuzijast, a široj publici je poznat kao treper koji od 2018. godine pa do danas punim gasom osvaja ceo region. Uskoro ćete saznati o kome se radi. Evo stigli smo u Tiki Shop, a naš današnji gost je Marko Milivojev Mili. Esi, vrate. Ćao, Munjo. Dobrodošao. Hvala, brate, bolje te našao. Ovdje kod tebe je domaćinska atmosfera, ovdje si često, kako da kuće, ne moram nešto specijalno da predstavljam. Evo, kako si za početak? Hvala, odlično, radim puno umorno, ali ja sam navikao na to, tako da negde to je i moj tempo bez kojeg ne bi ni mogao da opstanem, tako da samo se radi, samo se snima, sa seta na set, filmovi, serije, spotovi, tako da... U krug. A da, to je to. Super. Tradicija je neka u svim dosadašnjim epizodama, pa tako i danas će prvo pitanje, odnosno je neko tvoje prvo sećanje na patike. Znači ne mora nužno da bude prvo, ali nešto što je tebi ostalo upečatljivo. Sećam se kad sam video 360-ice, to mi je i dalje možda, pored ovih persijanki, omiljeni model, kad sam video onaj John, ja sam poludeo i rekao sam da moram da ih kupim, kako vas znam i umem i naravno, s obzirom da moje nisu imali, to je Kjeva ta para da mi uzme, morao sam da izmolim i da nagovorim babu da mi to kupi. Tako da to je jedina patika možda koja mi je ona i uzela u životu i kupila. Posle sam se manje više snalazio za te stvari sam, ali to je onako nešto što je obeležilo, da kažem, moje detinjstvo i tu neku moju priču sa patikama. Svako ko je pogledao bar jedan tvoj spot, mogao je da zapazi da je bukvalno Air Max u 90% slučajeva patika koju ti biraš i za snimanje spotova, i za javne nastupe, i za ostale javna pojavljiva. Tako je, Air Max je negde ubedljivo omiljena patika i uopšte cela priča iza toga. Naš beogradski gas je da svi nosimo Air Max, pogotovo mi na Zvezdari u Mirjevu. Tako da ja bukvalno dok nisam krenuo u školu onako i da vidim ostale ljudi, ja sam samo vidio Air Max, uz ljude koje sam odrastao, koji stalno odlaze preko, donose nešto novo i nešto ludo i tako sam i bukvalno pored njih i zavoleo patike i sve to i onda sam vremenom onako pronalazio modele koji su meni najljepši, koji mi najviše odgovaraju i definitivno Air Max nešto što je privatno i od uvek sam i nosio i kupovao, mislim da nikada nisam ni kupio drugu, možda jednu patiku osim Air Maxa, da. Dobro, ja znam jednu koju si kupio, ali o tome ćemo nešto kasnije. Ispred, evo, Nike-ovih modela smo, pa koncept ove emisije je da odabereš nekoliko različitih brendova. Jasno. Sad ćemo da vidimo šta tebi odgovara, odnosno šta se tebi dopada, pa da vidimo možda koji bi bio neki... Uvijek sam volio 95-ice. A, 95-ice. To mi je uvijek bilo strava i nekako... Patika koja se uvek isticala od drugih, nekako i svojim izgledom upadala u oči i uvek sam voleo da je nosim i zbog tih boja i kombinacija, ali svakako ovaj John je nešto što je mene kupilo. Ja volim te velike vazdušne komore i to me nekako od uvek vozilo ta priča. TN sam isto od uvek voleo puno, TN mi je možda jedan od omiljenih modela i kad sam video ovo da su izbacili, smorio sam se, po meni ovo možda i najvažnija Nike patika ikad, bukvalno. Slažem se. Ne znam, svašta mi se ovde sviđa, naravno Kneletove, legendarne, moramo da pomenemo. Strukturke, u mom kraju su, na primjer, bile popularne one... Ne mogu da se setim imena modela, svetlo plavo, zna Max o čemu mu pričam, tražio sam ih baš, kaže neće to izlaziti. Ovo su negde onako legendarne patike 90-ih i bukvalno evo i sad, ceo moj kraj ponovo nosi. To je nešto što nikada izlazi iz mode. Tako je, da. Malo mi se ovde ne sviđa kod materijala što su promenili u ovu kožu ili što je već, ali ovo je svakako legendaran model, legendarna patika.
Pa da, menjaju se tehnologije, napreduju, onda Nike to implementira se u novije modele i kad se rade reizdanja, rade se drugačije. Bilo bi suludo da se automobili koji se proizvode danas proizvode po recepturi od pre 30 godina. Upravo godine. Tako, da. Ja znam još jedan model za koji si se uhvatio pre snimanja, pa bi volio da nešto da nam ispričaš o tome. Naravno, kako ne. Odnosno, složili smo se. Kako ne. Zajedno. Da je ovo najudobnija patika, definitivno. Da. Najharači je patika koja je mene oduševila. I kada sam probao, bukvalno je bilo ono, neverica. Pročitao sam reklamu, slogan to je za reklamu kao da li ste zagrlili svoje stopalo danas. Ja sam bio u fazonu, ma koga ovi zezaju, nemoguće da je toliko udobno kao. Kad ono? Da, bukvalno kao da hodeš na oblacima. Znači, kada sam obuo jednom ovu patiku, svaka druga patika mi je postala neudobna. A i veliki sam ljubitelj skroz crnih patika i pogotovo ovog modela, tako da je ovo nešto što ja jako volim i drago mi da se je vratilo, pošto dugo nije bilo, pogotovo u ovom colorwayu, što bi se reklo. Super, evo nekako smo rezimirali i napravili neki uvod za tvoj izbor što se tiče Nike-a. E sad, reci mi samo šta će od ovih nekoliko modela koje smo videli i koje si pomenuo, šta bi bio neki tvoj finalni izbor što se tiče sad brenda Nike? Pa ajmo da... Ajmo da kažemo harači 95-ice. Znači, harači 95? Pa da. Evo ovako, znači, Milić... Da ostavimo prostora za to, Na probu, za probu. Bravo. Evo ovako, harači 95-ica, pa ćemo, eto, da damo Miliju šansu da se... Negde skroz suprotne patike, a opet, Da, slažem se. Nevjerovatno dobro. Odličan izbor. Mi idemo dalje. U nekom intervjua si pomenuo da ti Balenciaga je jedna od omiljenih dizajnerskih patika. Da. Sad zanima me koji konkretno model i šta generalno misliš o dizajnerskim patikama, dizajnerskim komadima? Pa pazi, definitivno da, Balenciaga mi je omiljen i što se tiče dizajnerskih patika, konkretno Triple S, to je negde patika koja je toliko ružna i lepa u isto vreme da je to neverovatno. Slažem se, slažem. Znači, nikad neću zaboraviti Lukasa kad me vidio prvi put u onim Balenciagama i tu ima model neki crveni koji možda imam jedini na Balkanu. Lukas je bio u fazonu, čekaj bio je Fabilio, gde parkiraš te? Znaš ono? Tako da, stvarno je onako glomazan i džombast model, ali me je fasciniralo koliko je zapravo udoban i kada se navikneš koliko je lagan za nošenje i koliko se nekako pripaja uz samo stopalo i kako dobro stoji. I također mi se sviđa i track model, isto Balenciagin, ne znam, Dior, one B22, to mi isto je jedna od omiljenih modela. To je ludilo patika. Ne znam, volim te kolaboracije iz muzičkog sveta, ljudi sa modnim, brendovima i high-end fashion brendovima. Kanye radi strava stvar sa Adidasom, iako nisam neki ljubitelj Adidasa. Kanye i Yamamoto umeju da naprave neki model koji su... Da, ovde još i Yamamoto... Da, stvarno van serijski, ovo je, na primjer, patika čizma, ovo mi je ludilo. Ovo je, na primjer, strava, možda nije nešto što bih ja nosio. Ovo je nekako ne ide mi uz mene, ali definitivno strava model i Može super da se ispora, da? Kako ne, ovo je uz neku više, malo onako ozbiljniju varijantu. Tako da sviđa mi se, ali ne znam, nisam neki ljubitelj Adidasa, strava mi je, na primjer, 2 Chainz i Versace kolaboracija, ona Chain Reaction. Na primjer, nisu mi se ranije sviđale Versace patike i obuće uopšte, nekako sam gledao kao brend koji treba da pravi stvari, ali su me razuverili sa tim sa tom kolaboracijom. Dobro, kad smo već kod Kanye Westa i Adidasa, reci mi Kidalic, da sam uvo. Kidalic, bravo. Ovo je nešto što bih
verovatno nosio na nekom nastupu ili na nekom... Ne, iskreno, skroz subjektivno, idem da, iz tebe, da. Ne znam da ti kažem razlog, ali brza je, definitivno, ima i taj brz moment. Da. Ja volim brze patike, nekako, ne znam, mi smo u Mirjevu uvek bili u tom nekom brzom fazonu. Brzina. I nekako smo, da, gledali da se istaknemo patikama i bojama i... sviđa mi se, definitivno. Da. I sviđa mi se novi model ovaj koji je Kanye uradio, ovo sa dubokim ovim nekim, isto patika, čizma, strava, ludilo. Uglavnom mi se sviđaju tako ti neki njegovi ti modeli, dublja patika. Dobro, zaključak cijela ovo moje priče da će ovo vjerojatno biti i tvoj izbor što se tiče Adidasa danas. Da, verovatno. Dobro, super, spojili smo tamo priču o kreativi, Kanye kao reper i kao modne mome ikona. Tako je. Poslednjih godina, tako da... Redko se rađa takva glava. Da. Imamo i drugi izbor, Milije odabrao Adidas Yeezy 700, idemo dalje. U spotu grmi, nosiš Jordan 4-ke Great Cement. Video sam još u nekom intervju da si nosio Air Jordan 5-ice isto OG, bravo, Black Metallic. Bravo. Pa sam negdje skontao da voliš i Jordan brand. Da, Jordan mi je onako strava i povezan je sa tom rap kulturom. Možda na našim ulicama i u našem gradu, ne toliko sa uličnom kulturom koliko u Americi, ali definitivno sa rap kulturom i OG Cement onako negde je model koji je meni omiljen i sama ta četvorka. Mislim, to dokazuju i brojne kolaboracije na samom tom modelu, od Just Dona do, ne znam, onako baš premium. Evo i ove ti koje nosiš su mi ludilo. Pure Money, da. Pure Money, bukvalno. Tako da negde ta četvorka mi je uvek bila onako highlight Jordanovih modela, ali imao sam dosta, bratu sam baš sam poklonio te Black Cement, njemu su se svidele više nego meni i onda sam mu dao. Tako da gotivim uglavnom te retro modele. Uglavnom je to negde moj izbor kada... Sad mi je krivo što gledam ovu patiku. A, to nam je hot drop, to smo dobili sad, bukvalno pred snimanje emisije je stiglo. Tako da imamo i malu ekskluzivicu. Ako ti se to sviđa... Strava, da, ovo bi mogli da stavimo u top 3 definitivno. I sam colorway je legendaran. I što se Jordana tiče i Bullsa i što se mog kraja tiče, mi volimo crveno u mom kraju. Tako da ovo je nešto definitivno što bih izabrao kao svoje top 3 modela. Jordan, nema šta, Jordan je možda i najbolji nekako Nike-ev segmenta, da kažem, tih patika, jer je nekako spojio sve. To je, ja mislim, dobitna kombinacija gde se spojio i sport i muzika i sam taj lifestyle. Složili bi se da je definitivno više od patike. Definitivno više od patike. To je to. To je negde top 3 sigurno. Milije je odabrao Air Jordan 1. Ove što se tiče Jordan brenda, a mi idemo dalje da vidimo što će biti njegov sledeći izbor. I evo došli smo do brenda Reebok koji me inicijalno baš asocira na tebe, a objasnit ću ti zašto, ti ćeš nam ispričati jednu anegdotu koju sam ja čuo. Ovaj LM spot koji je za pesmu Lerdi koji je izašao, nosiš Reebok Pump OG. Tako je. Ajde sad dajem ti priliku da nam ispričaš anegdotu. To je bio legendaran moment, baš sam tražio nešto specijalno za spot i da budu u tom duhu 90-ih nekako. I vidio sam da je izašao tada u tikama OG Pump, bio sam u fazonu, ja ovo moram da kupim i nisam znao da je toliki hype i da će ljudi bukvalno da čekaju celu noć da kupe tu patiku. Ja saznajem, bukvalno brate tu po gradu vidi, izgleda da će ti uzmu patike. Ja sam bukvalno došao u 4 ujutru, ovde sam klinca ostavio ispred koji je sedao, naravno ostavio sam ga sa parama, sa svima da kupuje, da klopa, da ovo, da ono. Tako da sedao ispred, jeo picu, pio sok neki i čekao je moje patike, ja mislim do ujutru, bukvalno zvao me brate, evo ih, hajde dođi da idemo više u kraj. Tako da legendaran moment i pozdrav za njega, to je moj brat mali. I to je baš onako strava priča i mislim da je to jedini put i kad sam ih obuo i da su onako, čuvam ih kao gral, što bi se reklo.
moj neki stav da čovjek koji voli patike, odnosno koji je sneakerhead, ako jednom nije čekao u redu, da nije pravi sneakerhead. Bukvalno, nešto nije u redu, ako nije čekao u redu, nešto s njim nije u redu. Nije u redu, da. Bukvalno. Slažem se. I ovo bi volio da pomenemo, da, kako ne, legendaran igrač i legendarna patika i neko koji je uvijek išao protiv svega, sam, protiv sistema, to sam donekle ja u svom životu i svetu, tako da Iverson definitivno uz Kobija moj omiljeni igrač. I baš sam kao klinac, imam neki model ludilo koji spoji svih njegovih modela. I nikad ih nisam ni obuo, ali ovih baš čuvam, onako, to mi je baš drago da imam. S obzirom da sam se budio noću, ono, da gledam, pazi, moja keva je gotivi Iverson, ono, gledao sam s kevom, znači, razumeš, gledali, ono, bukvalno, sve ti je jasno, da. Jasno. Tako da, to je baš nešto što je obeležilo moje detinjstvo, Iverson, Kobe, to su negde onako, i modeli i ljudi koji su onako za pohvalu i ovi question modeli su ludilo i boje, tako da strava priča. Da, inače, Allen Iverson za ljudi koji ne znaju i poznati reper, mislim, ne za koju... Dobro, da, manje više... Manje, okej, da. Ja ne volim to kad mnogo košarkaši ulaze u te rep priče, mada Lillard nije loš, mogu ti reći, čuo sam skoro ludilo, ali uglavnom su loši, onako, pa ne znam, ne bih da komentarišem to, ali kao igrač, kao lik, prva liga, znači nema šta, ono... Čovjek protiv sistema. Super, evo pomenuli smo i neke Reebokove modele, reci mi šta ti se recimo od ovih par modela, Colorway-a, sviđa. Ovo mi je strava. Tobi? Da. Pa ajde neka to. Da napravimo onda top 5 danas, a? Pa ti ćeš biti rekorder ove emisije, znači od top 3 stigli smo do top 5. Meni je baš teško, brate, ovde kad uđem kao ono dete u prodavnici slatkiša, mogao bih da ostavim bukvalno ceo dan i da razgledam i da kupujem, tako da ajmo onda i nju da probamo da vidimo kako će da čuči. Ajde, neka to bude peti izbor. Strava. Ajde pa se bacamo na probu, može? Može. Evo, Mili, peta emisija. I rekorder si, znači top 5 smo ovog puta odabrali, prosto ne bih da ograničavam ljude koji su toliko duboko u materiji i koji su dobro razumiju patike, prosto nisam teo da te ograničavam na manje. Hvala ti, upravo tako, ja baš mi je teško da se odlučim jer sve mi znači na neki način predstavljaju neku svoju priču, tako da eto, to bi bilo top 5 za legendarnu petu. Epizodu, da. Rekao si mi da si gledao neke od prethodnih epizoda, znaš da je koncept da se od pet trenutno odabere jedna. E sad reci mi koja ti od ovih patika najmanje napeta, odnosno koja će prva da leti na. Pa ajmo da eliminišemo jednu. Neka to bude Yeezy. Yeezy? Da. Kapiram da ti je najmanje napet od ovih. Pa da, upravo to, nekako i najmanje sam nosio i Adidas i Yeezy, pa nekako mi je najmanje priraslo srcu, što bi se rekla, ali strava model, on je stvarno neko ko ume da... Ali to je to, kada si veliki možeš da napraviš ili veliko čudo u pozitivnom smislu ili neku glupost, tako da... Svakako je lepo izaći iz zone komfora. Ja sam uvek za to i to mi je negde pokazuje hrabrost u svakom poslu, pogotovo u tako nečemu. Super, ostali smo sad na ova 4 modela, na Jordan Ketsu. Pa znaš šta, ajmo da eliminišemo Jordan Ketsa, jer nešto, mislim, poslednje vreme, a i ovako ja sam nekog mišljenja da su nekako kečevi baš za devojke i da mnogo lepše stoje devojka. E, to su influencerke krive za toga. Jel da? Da, ja sam lik koji kečeve fura godinama unazad i nekako... Ne, jasno, nema šta. Sad mi je, ono, bukvalno iskaču iz frižidera. Da. I tako da razumem tvoju odluku, prosto... Bukvalno... Malo je prezasićeno. Bravo. I onda je postala bukvalno negde onako ženska patika i baš mi je preslatko da vidim na nekoj devojci ovako neki model. Ali ja kao, možda sad ne bih jer je dublja nosio. Ja volim da mogu da se onako, da se krećem, da budem uvek brz i tako to. Tako da, zato sam između ostalog i ljubitelj Air Maxa i svega toga. Negde u kraju uvek smo u fazonu kao,
ili se furaju neke ovako šunjalice kad si u nekoj, razumeš, akciji, ili, brate, ako hoćeš malo da fleksuješ, ide neki ovaj gaz. Kako idemo poznata rima, ko ne zna da se cima, neka dođe na čas. Bukvalno, puknem 25 crvenih na novi Ermac. E, to je to, to njih sam baš, bukvalno, njih sam imao na umu kada sam to rekao. I same 95-ice su ono legendaran model i pominjene su toliko rima i sam game, kaže ono, kill you if you try me for my MX, nani pa. E, reci mi sad, kad smo kod 95-ice, treba bi da se osvrnem i na seriju grupa. Da, pa bravo. Malo, ajde sad malo nam više o liku koga tumačiš. Negde u intervju sam upatio da si rekao da je jedina sličnost između vas ljubav prema patikama. Tako je, da. Ja sam negde učestvovao u kreiranju tog lika i i gledao sam da nekako ima duh našeg grada, kao da bude klasičan klinec koji je odrastao ovde, šta bi njega ložilo, šta kako, znaš, kao. Dok sam ja bio lik koji mi klinac iz kraja čekao patike, on je lik koji je, na primjer, mu mama čekao. Mama? Pa dobro. Razumiš mi, što je velika razlika, ali je ta ljubav za patikama stvarno zastupljena jako kod klinaca i baš nosim model, mislim da je Gamma Blue. Skoro mi je neko pisao mail, tražio je da kupi te patike za neke ono, ludilo pare, koje naravno meni ne znače ništa jer ja novac imam, a patike mi puno znače. I i dalje ih čuvam i onako strava su stanju, 95-ice su jedan od mojih omiljenih modela, definitivno. Super, pošto su dva Nike-ova modela, ajde ne računajući Jordanke, ja bih voleo da probaš sada i Harachi i Air Max 95, da. Pa recimo ajde da prelovim bio bi red, dva modela. Bio bi red i ove da se ispoštuju, da se ispoštuju, probaju, kako ne. Ispoštujući mi njih, se sam kako krajem, ne. Ali nekako ajde. Ajmo da onda rešimo tih dve. Da vidimo šta se dešava. Težak izbor. Težak izbor, a? Da, evo, definitivno. Ja sam namjerno insistirao na tome da probaš da, eto, bude na, bukvalno na licu mesta, onda bi, pošto objasnio si nam koliko si vezan i za jednu i za drugu siluetu, pa ajde sad upravo reci tako. Šta bi, znam da je teškog srca, ali onda da definitivno teškog srca, ova patika, kažem ti, je i pomenuta u mojoj pesmi, baš sam na nju mislio u tim rimama kad sam govorio o 25 crvenih i to nekako su se uvek isticali po toj ceni, uvek su bile malo, ne baš puno, ali malo skuplje od ostalih Air Max modela i sviđa mi se ovaj Cherry Blossom, ludilo, gas sa crvenim, ali realno moramo da ispuštujemo ovu crnu patiku, tako da ćemo odložiti ovu 95-icu, pošto smo je dosta, da kažeš, negde pažnje dali i kroz ovu emisiju i kroz moju muziku, red je da se ispuštuje i Harachi Triple Black. Tako da, veliki sam ljubitelj crnih patika i Harachi posebno, tako da ostajemo na njim. Super, znači ostalo nam je od svih pet modela, ostalo nam još Iverson Reebok. Da, mora da se proba. Da probaš, pa mora, ćeš reći onda na kraju tvoj konačan sud, odnosno patika koja... Dok se ne proba, tako je, dok se ne proba, malo ludilo. Ovo su malo kontrastne sad. Da. Kontrastna situacija, dubuka patika koja je ono, potpuno. Za basket i ova koja je šunjalica, brzalica. Ludilo mozga, kakva patika. Da, ovo je definitivno nešto u čemu bih ja igrao basket. S obzirom da sam bio klinac koji nije imao puno, pa sam igrao u čemu sam mogao, kasnije sam počeo da kupujem tako neke modele, da kad se pojavim na terenu, ono bude showstopper, razumiješ? Tako da definitivno su ludilo.
Pa šta znam, težak izbor, što ti kažeš? Evo, ovako, znači, sad uzmi u obzir. Da, sve. Da. I Iversona i... Na nogama su ti i sad... Bolesno stoje, bre. Moraš da prelomiš. Uf. Pa vidi, koliko god da volim Iversona, ovaj... Harači je Harači, Nike je Nike i ovaj... I volim, kažem ti, skroz crne patike, tako da ovaj, morat ćemo da se odlučimo danas za njih. Što ne znači da ovima nešto fali, šta više, ludilo su. Možda su i zanimljivije, ovaj, što se boja tiče. Ali sam baš dugo čekao da se pojavi ova Triple Black varijanta Harači, tako da to je ono, konačan izbor. Top patika po meni, svaki put kad je vidim, ja bih kupio i to je to, za ovaj. Super, super, odličan ti je izbor, nemam bukvalno ništa da dodam, sve si rekao, ovaj, idemo na kasu. Ajmo. Evo, bližimo se i kraju emisije, ovaj, pa me zanima, posljednji spot koji je izbačen je sa Alenom Sahićem, Prži, prži, kako prolazi, kako ste zadovoljni? Tako je, strava, ma nema šta, ovaj, kažem ti baš ono što sam ti rekao, ja volim da izbacim sebe iz zone komfora i negde Alen i ja smo totalno drugačiji, ali smo strava spoj i ovaj, nema šta, rokamo ga jako, izlazi i dalje ovaj, naša muzika, taj projekat Begeton je nešto stvarno što je spoj onako Beograda i tog regetona u potpunosti i ovaj, mislim da je nešto što je baš novo kod nas jer svi jure nešto jedno te isto, ja ne volim to da je kao pokorena ploča, da, bravo, ponavljam. Tako da ovaj, volim da probamo nešto novo da radimo, da ovo ispalo strava i ima dosta toga ovaj, što novo izlazi i moja muzička kuća, moj kanal radi sad jako, tako da izvođač mi se sad vratio iz Londona, snimio Ludilo spot, ono, u kraju sa pravim ljudima, pravim njuškama, razumeš, glavama tamo, tako da ovaj, baš gledam da radim tu svetsku priču i da onako dovedem nas na svetsku scenu, eto tako. Okej, znači uskoro možemo da očekujemo svašta nešto novo? Svašta, stalno izlazi nova muzika, singlovi, albumi, uloge, filmovi, serije, stvarno nestajem, samo radim, tako da uživajte i gledajte, nema šta. Super, hvala ti na ovom gostovanju. Nema na čem. Hvala te. Priča je bila više nego dobra, ja sam želim sve najbolje i radujem se budućim projektima. Kako, verujem, kako ih ja očekujem, da ih očekuju i naši gledalci. Jasno, hvala puno, nema šta, pozdrav za sve gledalce i grme tike, ide gas na njo. Ćao! Hvala. To je bila još jedna epizoda Sneakerville Shoppinga, ovog puta nam je u gostima bio Mili. Videli ste njegov izbor patika, ukoliko želite iste ili slične, možete ih kupiti u Tike Shopu ili na web adresi tike.rs. A mi se vidimo u sledećoj epizodi.